Put do jezera vodi kroz prirodu i neobuzdanu divljinu. Putovanje je pravo zadovoljstvo. A na Vlasinskom jezeru neukaljana priroda i lepota. Svi koji dođu ovde žele da dotaknu prirodu, da osete čist vazduh i imaju šta da vide. Imamo lekovite travke, biljke, skupljamo za čajeve i tako i turisti više uživaju, žene pogotovo u to. Imamo divlje jagode, borovnice, maline, sve to ima lepo. Vlasinsko jezero jedinstveno je po tome što ima plutajuća ostrva, jedinstvena u čitavoj Evropi. Nastala su u periodu kada se formiralo jezero. Treset koji se taložio tokom 5000 godina isplovio je na površinu, a na tom prostoru počela je da buja vegetacija. Jedno od putujućih ostrava, na kojem možeš da gaziš, koje možda potopiš se dole. To je jedno od putujućih ostrava, znači koja je došla ovde, tu si zaglavilo. I zadnjih 5 godina sedi ovde. Znači, vrlo opasno hoda po njemu, ali se može. Evo, može da se hoda po ovom ostrvu, ali je vrlo opasno, znači može da se potopi dole, ono se pocepa deo i propadne skroz dole. Tako da je, mora da se pazi dosta, ali nije preporučljivo da se gazi po njemu. Ova voda je čista, nema zagađenja i bogata je ribom. Ovde riba dosta zdrava i kvalitetna riba. Ima šaran, pastramka, klen, babuška. Ima i somove, to kapitalci veliki po 40-50 kg. Bistra i čista voda mami pecaroše da okušaju svoju sreću, ali Vlasinsko jezero mami i turiste koji dolaze da uživaju u lepoti ovog kraja. Turisti dolaze sa svih strana, dolaze iz Bugarske najviše, imamo iz Srbije, imamo iz Holandije, Norveške, znači sa svih kraja, Rusije dolaze, Rusi, bili su nam iz Norveške. Kada ne mogu se sjetim, ali i sa svih strana dolaze, uglavnom. Beograđani najviše. Na Vlasinsko jezero turisti ne dolaze zato što ne mogu na more, već zato što žele da dotaknu prirodu. Pa došli smo da se malo odmorimo tamo iz grada ovde i tako da se kupamo malo. Sve je ovde lepo, i voda, i hrana, i vazduh. Odmori se lepo, recimo uveče nikad niste umorni, kad radite preko dana uveče se odmorite tako brzo, vazduh je takav, tako da je sve super. A dobri domaćini potrude se da za svoje goste obezbede sve ono što ovde priroda daje i da to upakuju u ono što svi vole. Pravimo sirupe od borovnice, od šumskih jagoda, divljih malina, koprive, divlje nane. Takođe radimo slatka od šumskih jagoda, borovnica. Onda pravimo kompote isto tih proizvoda. Beremo ove, skupljamo čajeve, znači šumske plodove, sve što postoje na Vlasini. Tako da, eto, to trenutno radimo i od toga može onako skromno da se živi.
Na ovom mestu gde je sada Vlasinsko jezero, nekada je bila močvara. A upravo za ovaj prostor vezuje se i legenda o vodenom biku. Ovako iz priče sam čuo da od tog mog dede da je ranije da se bugarska vojska konjica, to jest od 40 njih, udavila u to, znači potopila se u to živo blato i od tada pa nadalje kako je posle toga neko vremena napravljeno ovo veštačko jezero, verovanje je da se svake godine pojavljuje taj kao vodeni bik, bik koji riče i koji izlazi iz vode. I ono šta se dešava? Dešava se da se otprilike svake godine utopi neka osoba. Znači, ako se jedne godine ne utopi, onda se dešava, onda i dve godine, onda se dve žrtve utope, narednih dve godine i tako. To je neko verovanje, znači, mada se i čuje svake godine kao neko rikanje. Sa Vlasine, Zoran Radenković, Televizija Pink.